bi da rezervišem za večeras. Šta je bre ovo, bato, kakvi su ovo izlivi kulture bre, šta je ovo? Alo bre, momak, počne da polira šte se pare, da mi se ove devojčice ogledaju u njima bre. Kako nema, šta nema bre, kad sam trebao da zovem, pa pre 2 sata sam došao od vas bre, podočnjaci mi još vise. Šta, kad treba? Nema za mene, nema za moj rođendan, nema za moj rođendan, jel? Nema za rođendan, jebem rođendan. Daj, šta je ovo, stakla svuda. Slušaj bre me, Magarčino, slušaj me sad sam se jako iznervirao, slušaj, 3 separea mi ostavi, od toga jedan da bude prazan, znači to mi je za Palu braću, da vidi brat da sam ih se setio, razumeš, da možemo malo da ispolivamo. I sve stolove da mi ostavi, znači i na prvom i na drugom spratu. Šta gde će ljudi? Pa to nisu ljudi, gde je sirotinja, pa to je sirotinja, tera ih bre na šank, to voli sirotinja da se nalakti na šank, pa kad mu lakat bude od one skrame, onda na špikovanu pljeskavicu, pa kući na retiju, jel tako, bato? Jel tako? Slušaj, fotograf nam treba, ali ne treba nam znači ni fotograf, nego slikar, ti da mi slikara zoveš. Znači onaj, kako se bato zove onaj slikar? DiCaprio, Di Vinci, evo, DiCaprio bre, ovaj moj nije normalan. DiCaprio, onaj slikar što je bio na onom brodu što je imao saobraćajnu nesreću sa ledom, onim. Leda, bravo, više ako sam sebe podsjetim, Leda da mi ko onaj glečer u koji je taj brod udario toliko da mi ostaviš. Zbog ove male ima da potapam, bre, viskije, bre. Slušaj sad, šta pijemo? Pijemo, brate, sad pijemo Chivas Regal. I to nam treba i za tamo, znači, ali donesi nam regal pun čivasa. Iz Vitoroga, bre, mamicu ti jebem klošarsku, jel ti jasno? Šta, kolika ti je dnevnica? Kolika ti je dnevnica, ajde čujem. 1000 dinara, bre, 1000 dinara. Pa dobit ćeš, bre, bakšiša, bre, bato, ima da kupiš Renault Clio sutradan, razumeš? Kad stignemo, zovem te da izađeš, ti to i pozovi još ovi 2-3 tvojih, da mi prenesete ove 2 devojčice, još ove što pokupimo usput. Nemoj nekada mi se tamo one vaše baruštine preko mosta isprljala, bre. Neće mi ova putina na promaj biti sekunde, makar ja crko. Slušaj, šta sad, šta meni pričaš? Šta ste vi kao uslov sad napravili? Bato, imaju uslov, slušaj, imaju uslov, 3 flaše. Pa daj mi 7 uslova, bre, Magarče, 3 ću ti o glavu samo razbiti kad Darko zapeva. Šta? Šta, preznojio sam se, šta? Ne peva Darko. Kako ne peva Darko? Ko peva? Ko peva? Ona matora drolja. Pa ona se bre jebala s Čirilom i Metodijem, bre, tera je bre u magaci nek broji kisele. Bravo, kisele, opet sam se podsjetio. Kisele, znači da nam doneseš, pa ima knjaz Miloš bre lično da nam sipa. I šta bre Darko ne peva? Čekaj samo malo. Halo, Darko? Šta radiš ti bre, druže? Kako ne? Pa šta ne pevaš ti? Pa koliko ležiš bre ovde 25 dana, mogo bi bre da čuje da plaćaš, jesi ti normalan bre? Ajde, diži dupe debelo, pogre glasne žice pa da krećemo. Slušaj, znači teraj tu debelu napolje, dolazi nam ovaj naš i nema nikakvih problema. Znaš koliko ja u stanu živim, prijatelju? Pa evo, ja sad gledam levu svoju ruku, 40.000 evra imam na njoj, znači držim 1,5-soban stan u ruci levoj. Slušaj, predsoblje moje, pa nemoj ti ja pričam koliko je moje predsoblje, jesi ti blesav, ja kad uđem u predsoblje, hoću jedno piša, moram hoverboardom, imam 1,5 ha dnevne sobe. Koliko će nas biti? Biće nas, jevi ga, sad nas je tu 15, a koliko će nas stići vidjet ćemo, ne znam, parking nam treba, naravno, da, parking da nam ostaviš. Dolazimo sa 12 kola koji zauzimaju po 24 mesta, znači, jevi ga, ne mogu ni da računam. Znači, pomeri sva kola s parkinga da ih ne bi mi pomerali, jel ti jasno? Došli bi mi sa više kola nego ovaj moj bata. Bato, šta je bilo? Šta je bilo s kolima? Jesu ti neku bombicu postavili? Malu bombicu su postavili. Koga jebe bre, mora sve da kupi novi. Šta ćeš kupiti, bato, majke ti? Nisam te ni pitao to. A8. Čekaj ti. A8, brate, jer znaš kako su na školi učili dotle da samo znam prvo slovo azbuke i par nema. Nemoj ga ti sprdati. Slušaj, šta voziš ti? Ajde da te pitam, jedno intimno pitanje, šta voziš, Astru? Pa to ne vredi ni bomba, bre, da se postavlja skuplja bomba nego auto, bre, si ti normalan. Pa ovaj naš blindiran, kad pukne bomba ko mačka da ga ogrebala. Slušaj, najbitnije, ono što mi je zaista najbitnije od tebe večeras, to je da mi ovi na vratima tamo ne jedu govna ko prošli put. I sjećaš šta je prošli put bilo? Jesi ti radio onaj isti ko što si ti? Prošli put onaj tvoj magarac nešto kao napao ovamo tamo oružje, toliko sam ga šutao da mi ova mošino patika ostala u njegovim rebrima, nemoj da se to ponavlja.
I skloni mi bre ono sa ulaza, nemoj da mi pišti onaj EKV, onaj ko za srce bre, ne nosimo mi oružje malo po koje pištoljčice ponese. Nemoj više ništa da me pitaš, pusti me pitanje, znači dolazimo sad. I nemoj da viš, pošto si bre da me nerviraš bre, nije mi dobro, još sam malo pripit, znači krećemo, kume, kada krećemo, nekih 10 minuta. Što je ovo, kume? Dobro, krećemo, znači za 10 minuta, tu smo za nekih 12, koliko brzo idemo. I jel tako, jel može? Biće, neće biti dosta, nego kaži mi šta, kaži, bit će bolje, ali samo nas. Ajde bre, mamicu ti, ajde vidimo se, ajde. Jao, brato, dobri, uvek muka sa ovom sirotinom u pičku. Eto. Bio sam